Gostovanje srpskog glumca Milenka Pavlova nedavno u našem gradu iskoristili smo i za kraći intervju. Iako iza njega mnogo pozorišnih i filmskih uloga, ono po čemu ga najviše publika pamti i prepoznaje je uloga Radojice iz serije Srećni ljudi, kao i uloga Piljkića u najgledanijoj domaćoj seriji Bela lađa. Pa evo, ja imam u Narodnom pozorištu, igramo te Kovača, evo već 15 godina, treba proslavimo uskoro 250 igranja, 15 godina to traje i napravili smo jednu novu predstavu, Snežana Savić i ja, igramo neke umetnike i tako dalje, i jedna mlada, ambiciozna Marina Vodeničar. I tu predstavu sad dosta igramo i tako dalje. To je jedna melodrama sa komičnim efektima o sukobu dve generacije i tako dalje. Redovno vodimo ovaj karavan, to je na Radio Beogradu prvom programu, i to je lepo da mnogi to slušaju. To je to, u nadi da će ponovo biti, ne znam, na televiziji već dva serijala je bilo, Silaju vetar nosi, ne znam, nadam se da će se nastaviti. I to je to. Uglavnom sam zadovoljan. Igram još neke, imam svoje predstave, povremeno igramo. Koleginice i ja, to smo dugo igrali. Tako da, dobro je, vrlo dobro. Ne treba preterivati ni u čemu. Pavlov ističe da se danas mnogo više snima nego pre 15 godina. Svaka nova uloga za njega je podjednako važna. Ne deli ih na velike i male. Pa sad je nešto dobro u poslednjih dve godine, pre 10-15, pa boga mi 5 godina, nije se ništa radilo. Što se tiče, sad imam jako, jako puno serija, televizije snimaju serije i odjednom niču neki novi, neki mladi, što je dobro, što se radujem. Mnogo ima zaista mladih, jer imamo silne te privatne akademije i tako dalje, međutim, tu se pojave i neki vrlo, vrlo talentovani i talentovane. Ja kad gledam, ja kažem, ko je ta? Ta je dobra. Kako se ta zove? I tako dalje. Zaista mnogo ih ima. I dobro je da su dobili poslove. To me posebno raduje. Tako da treba otvarati još pozorišta. Generacijski jaz, sukob novih i starih vrednosti, drama porodičnog bračnog para koji se glođe u staračkoj usamljenosti, u osnovi je predstave Ljubav do groba reditelja Vladimira Lazića, u kojoj Pavlov ovih dana igra jednu od glavnih uloga. Ta predstava zove se Ljubav do groba. Vlada Lazić je režirao i tako dalje. Mija Ilić je pisao tekst, dakle, rekao sam, Sneža Savić, ja i ova Marina Vodeničar, putujemo, igraćemo, evo sad me, usput me zvao da ovaj naš čovjek koji nas prodaje, menadžer, da idemo u Kikindu za 8. mart, recimo. Vidiš, nisam im javio to. A zatim igraćemo 3-4, ja sam rekao, nemoj mnogo, ne mnogo, 3-4 maksimum mesečno, tako da ćemo ići po gradovima dosta. Milenko Pavlov, glumac koji neguje komične i satirične uloge, prvak Narodnog pozorišta, i dalje vredno radi. Šta je ovo? Imamo leteći poslovni razgovor. Letećeš ti, boga mi, kroz prozor.